Pozdrav ljudi, nadam se da ste svi dobro, da ste se odmorili, da ste uživali za praznike sa svojim najmilijima. Stigao nam je i novi WhatsApp, što znači da slijedi nova doza zanimljivih vesti iz života poznatih. O kome se to ovog puta radi, vidjet ćete u narednim minutima. Moje ime je Ilija i možemo da počnemo. Uskrs je iza nas, a kako su ga to obeležile javne ličnosti i ko je to imao najlepšu trpezu, pogledat ćemo u narednom prilogu. Pevačica Seka Aleksić svake godine se specijalno potrudi da njena kuća blista za veliki praznik Uskrs koji slave pravoslavni hrišćani. Sve je baš onako kako je domaćica zamislila, od bezbroj ukrasa do salveta i ostalih propratnih detalja. Pevačica je uredila svoj dom kako dolikuje, a brojne komplemente ispod objave na Instagramu je pokupila odmah. Ona je pokazala prelepe tanjire, cveće na stolu, ofarbana jaja, kao i ikone kojih u svom domu ima mnogo. Glumica Lidija Vukićević svake godine oduševi pratioce za Uskrs dekoracijom svog stana, pa je tako bilo i ovog puta. Ona se uvek potrudi da njen stan izgleda kao iz najpoznatijih časopisa za uređenje doma, te je i ovog puta novom objavom na Instagramu očarala svoje pratioce. Naime, na snimku se vidi neverovatna uskršna dekoracija, posebnu pažnju izazvala su jaja koja su ukrašena sa mnogo truda. Pevačica Ana Nikolić napisala je da je za dekoraciju ove godine bila zadužena njena ćerka Tara. Drvo je Tara ukrasila, a ostatak naša Zoka. Nek nam svima dragi Bog podari mir, zdravlje i neke lepše dane, napisala je Ana Nikolić. Pevačica Neda Ukraden okačila je sliku sa svojim unucima i napisala: "Nek ovaj dan donese radost, ljubav i zdravlje u dom svih koji danas slave ovaj najradosniji hrišćanski praznik." Sergej Četković sa svojim prativacima podelio je video na kome se kuca jajima sa svojom porodicom i napisao: "Hristos Voskrese, nek nam Vaskrsli Bog donese dobro, zdravlje, sreću, mir i radost, srećan i blagosloven Vaskrs." Pevačica Nataša Bekvalac podelila je fotografiju gde uživa sa svojom porodicom. Na slici su njena majka, sestra Kristina i njihova deca. Bivša teniserka Ana Ivanović objavila je fotografiju i čestitala Uskrs svim vernicima. "Srećan Uskrs svima koji slave danas, nek vaš dan bude pun sreće, ljubavi i osmeha", napisala je Ana. Glumac Ivan Bosiljčić pozirao je sa svojom suprugom pevačicom Jelenom Tomašević i ćerkom, dok je slika njih troje u velikom zagrljaju pokrenula mnoštvo pozitivnih poruka. Čuveni glumac Miloš Biković pokazao je svoje ofarbano jaje te poslao snažnu poruku: "Svi strahovi u životu imaju svoj koren u strahu od smrti. Što jasnije shvatiš da je smrt pobediva, to slobodnije živiš." Influenceri Anastasija Grujić i Vlada Gašić govorili su o modi i o modnim trendovima. Davali su nam neke savete kada je oblačenje u pitanju, birali su razne odevne komade, a šta su sve to izabrali pogledat ćete u narednim minutima. I pozdrav ljudi, evo me, trenutno se nalazimo u Galerija Shopping centru sa influencerima Anastasijom i Vladom. Gde ste ljudi, kako ste? Evo pa dobro, nije loše, posle ovih praznika malo. E, to sam te da vas pitan, kako ste provali praznik? Ajde Vlado, prvi ti. Ja sam bio kod mojih zapravo i dobio napad alergije, pa sam hitno morao da se vratim, ali sve u svemu kao s porodicom i to. A ti Anastasija? Pa za trpezom, onako, baš se obimno jelo. Jesi jelo, to me zanima. Jeste, najela sam se za cijelu nedelju, zasitila sam se. Našli smo se ovde u jednoj prodavnici kako bi nam vi pokazali i odbrali neke modne komade koji su sada aktuelni za ovu sezonu i za leto i to sve što stiže, pa da vidimo šta ćete vi to sve da izaberete. Ja sam žena sako, moram bar jedan sako imati u ovoj odnevnoj kombinaciji, tako da mislim da će biti tako nešto kao casual, ali da dodate neki detalj da to možete i na ono, poslovni sastanak dodajete. Vlado, ti? Ja sam sušta suprotno, ja sam skroz u pozornu street style, mislim street fashion 101, tako da sam ja skroz za tu neku uličnu modu. Tako da... Dobro, nas već znamo da spojimo jedno i drugo pa da to izgleda dobro kao jedan ceo komad. Naprimer, Anastasija obuče trener koji sako, a ja obučem sako i trener. Da, Vlada je ono, jedan od naših trendsetera za apsolutno sve, tako da ono što on obuče, to stvarno on može da iznese i džak na sebe da stavi. A Vlado, što se tiče Anastasije? Ja se ovog sada bojim. Nije. Uvek volim da je pudim, ali zapravo kao realno već 6 godina se družimo, nekako smo naučili jedne od drugih. Tako da Anastasija dosta u tom kao business casual fazon. U stvari to nije casual, business fazon, samo business. Okej, ljudi, da ne dužimo više, ajde da krenemo ovako polako da gledamo šta to sve ima od stvari. Ajde.
I Anastasija, da li si nešto već odobrala prilike, što ti se najviše dopada? Ali voliš da nosiš, evo, ovdje su neke visoke sve potpirice, ali voliš da nosiš štikle? Volim, ali znaš kako, ono, obuješ pa ono kuneš Boga što si ih obuo, ali stvarno volim. Ja nekako, ženska figura izgleda mnogo drugačije kada obuješ potpirice i volim da vidim sređenu devojku, kao bude mi wow. Znaš što se mene zanima, jedno pitanje malo intimnije što ide na fora, ovako dosta si visoka, je li ti problem kad obaš štikle da nađeš dečko, pošto kontakt da dečko treba da bude preko 2.0 za tebe? Pa meni se vidi kao, jel ti je strah kao da obaš štikle, jer te sramota, da li te sramota? Ja ne mogu da razumem da je devojkama danas sramota da budeš visok, jer kao, od kad je to sramota, bukvalno duge noge, šta ćeš više od toga? Ništa, ajde da gledamo malo šta se ovdje ima. Znaš kako, moj pik, odavde bi možda bila ova torba i... A zašto? Pa nekako je dovoljno elegantna, ali dovoljno je casual da možete na trenerku i kao sako da prebacite. Ova torba mi je definitivno, bukvalno vrišti ja. Aha. Kao ovo je baš nešto što bih ja nosila. I sviđaju mi se mnogo ove baletanke, mada nikada nisam nosila baletanke, ali ove su mi... Na granici, znaš ono kao, nisu mi baletanke koje sam nosila ono u trećem osnovne, ali imaju taj neki moment koji ih ističu i kao... Da, možeš kada ih provučiš i uveče i preko... Da, ovo mi je više kao cipela nego kao baletanka. Da. Vidim da si počela aktivno da sada snimaš ove nove reelsove koji su popularne na Instagramu, kako to sve ide? Teško. Znaš, ono kao za tih 15 sekundi meni treba jedno 6 sati snimanja i naravno montažer koji to sve... To me upravo zanimalo, da li to montiraš ti ili imaš nekog ko ti pomaže? Ne, nažalost ne, ne mogu. Znaš, dođeš u neki, neki stepen kao svoje karijere ili svog posla ili bilo čega što radiš da shvatiš da ne možeš sve sam da uradiš i onda je potrebno da ti se tim širi, tako da ja imam i devojku fotografa i momka montažera koji to rade sa mnom, ali zaista je teško izvesti ono sve. Ja samo znam po snimanju koliko je to, sve mora biti u istom, u milimetar dobro snimljeno, jer kako nije, ja to moram ponovo da snimim jer montažer ne može to da izvuče. Vlado, kako ide kod tebe? Kakva je situacija? Si pronašao nešto zanimljivo? Jo, ja sam pronašao već 6 puta nešto zanimljivo, sve mi poneo ono kući, u garderobe svoj. E sad, zanima me isto kad smo kod tebe, kako napreduje tvoj brand size, kako se, šta se dešava tu, nova je kolekcija je izbačena, ali tako? Znaš kako, mi smo krenuli tu negde sa kolekcijom jesen-zima i realno tu mi je bilo kao sigurnosno, znao sam šta hoću, znao sam kako treba da izgleda i to. I sad kako je došlo ono leto, skroz novi modeli, skroz novi fazon, nekako smo se sad pronašli, tako da smo izbacili Spring Summer kolekciju i sad sljedeće što pripremamo je samo Summer kolekcija, tako da nekako ide se svojim tokom, ja sam zadovoljan, ne mogu da se žalim. Da mi pokažeš sada šta si izvor, ali imaš neki komad da mi izvojiš da vidimo da sa ovog segmenta? Ja sam ogroman favorit Barbie brenda, tako da ja mislim, ako me prati zna da sam ja ovo već sve ispurao, tako da vjerojatno ću nešto tako, neki shorts, možda trenerku, gore majica i to je to, skroz sam u tom fazonu. I sad ćemo da vam pokažemo naše odabire za Spring Summer outfite, tačnije vidjet ćete na nama. I evo mene ljudi, čekajte da stanemo ovdje između vas, da mi kažete, to je to, je li tako? To je to. Zašto se Anastasija baš odlučila za ovu kombinaciju? Pa nekako ovo je ono casual moment, proleće, farke su, džinsi uvek ono, u modi, neki crop top, koji onako nije specijalan jer malo elegantniji. Boje su nam ovo proleće apsolutni in i ove baletanke pričala sam ti malo. Vlado, koja je kombinacija? Moja kombinacija je bila zamisao, mislim, realno ja bi ovako išao gdje god. Kako mi posjećaš? Znaš šta? No, onog dečka iz serije Riverdale, on se tako oblači kao košuljica, kao majica, crna kosa. Ja nisam pratio, pa ne znam. Kako se Archie, ali se tako Archie. To je to. Ne, ja sam bio u fazonu da ovako mogu i da izađem u grad, kad bi mogao. A mogu i na kafu, jer sam ovako malo skinem košulju. Malo transformacija. I to je to. 1, 2, 3. I to je neka druga priča. To je odmah sad malo više sportski. S obzirom da se mi bavimo modom, a ne ti, mislim da smo mi sebi dali 10. Tako mode i da vas napustim. Hvala vam puno što ste... Ja imam još jedan outfit. Ajde.
A sad ono bez čega ni jedna emisija ne može da prođe, to su kratke vesti sa društvenih mreža i portala. Nakon niza spekulacija na društvenim mrežama o tome da li je trudna, jedna od najpopularnijih influencerki kod nas, Ena Luna, objavila je fotografiju gde se jasno vidi njen trudnički stomak. Ona je objavila nekoliko predivnih fotografija na svoj Instagram nalog gde pozira sa svojom ćerkom Nastijom, a na jednoj od njih pozira u raskošnoj dugoj haljini i drži svoj trudnički stomak. Ena je pridobila mnogo lajkova, komentara i čestitki ispod fotografije. Prošle nedelje Svetlana Cesara-Žnatović se vakcinisala, a tada je pričala i o nastupima. Ona je otkrila kada će ponovo da stane pred publiku i napravi dugo najavljivani koncert Ušće 3. Kada se svi vakcinišemo, ja odmah pravi koncert. Ljudi, kao i svi vi, i meni mnogo nedostaje druženje sa publikom, ali moramo da poštujemo sve mere, otkrila je Ceca. I, dragi moji, stigli smo do samog kraja današnje emisije. Ja se nadam da ste uživali, a vi ostanite uz Red TV, pratite naš Red portal i slušajte Red radio. A mi se vidimo već sutra sa nekim novim vestima iz života poznatih. Vidimo se, čao!